gospodin Petrović u druga provera, da napravimo neku ocenu, ne samo ovih utakmica, već sve ukupno ovog rada do sada. Dobro, ja sam rekao pre neki dan u onom uključenju radijskom da sam zadovoljan kako momci rade, zadovoljan sam u kom pravcu idemo. Evidentno je da nam fali igrača, na to smo imali povredu Grujića koji je možda i mogao da igra, ali jednostavno nismo hteli da rizikujemo, da pravimo problem neki. Na kraju u ovih zadnjih 5 minuta stvarno bi bilo stalo da dobijemo tu utakmicu. Valja i zbog morala i zbog jednostavno navike pobeđivanja. Videli ste, igrali smo 7 igrača, to nije preporučljivo za pripremni period i možda je malo moja greška, ali jednostavno nešto je bilo nužno, nešto se namestilo, utakmica tako odvijala da se jednostavno hteo da je pobedi. Šta vam je kazala ova utakmica u odnosu na prošlu i sve ukupno? Pa dobro, i u principu to je to ono što ja želim, samo da smanjimo broj gluposti koje su, da kažem, ničim izazvane. Da malo više me slušaju i jednostavno kapiraju šta hoću od njih. Primili smo 70 lakih poena, ne na neki njihov kvalitet izrađene akcije, nego na naše greške. Ali u principu nije to loše. Igrali smo protiv ekipe koja je solidna, koja je u odnosu na prošlu utakmicu imala dva igrača plus, mi smo imali igrača manje. Kažem, opet rezultat je manje bitan, ali kad kažem dođe su ovakvu završnicu, drago mi je da pobedim. I onaj utisak koji smo stekli ovde, gledajući njihovu klupu, našu klupu, i zbog ozbiljnosti, pristupa, svega što dolazi, sigurno treba se pojačati. Pa mi smo svesni toga i mi radimo na tome, ali jednostavno, to je to za sad. Čekat ćemo, nešto će se pojaviti, ja se nadam.